Želeo bih da istaknem da smo vezano za ovaj komercijalni ugovor mi kao vlada Republike Srbije dugo pregovarali, mnogo duže od mog mandata na kojem sam kada sam postavljen na izabran na mesto ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Ovo je verovatno najkompleksniji projekat koje ovo ministarstvo ikada izvodilo. Projekat je zaista veliki i mi ćemo kroz ovaj projekat rešiti jedan ekološki problem koji je guran po tepih decenijama. Mi ćemo se u narednih 5 godina izgradnjom ove komunalne infrastrukture približiti našim evropskim partnerima, jer ćemo obezbediti ekološki standard i za nas i za našu decu na nivou kako oni imaju. To će zaista biti jedan veliki korak u pravcu našeg pridruživanja Evropskoj uniji i rešavanja jednog ozbiljnog problema koji je bio dugo zapostavljan. Na vaše konkretno pitanje odgovor je Kragujevac. To je opština koja zaista ima jako zapostavljenu komunalnu infrastrukturu i dužina kanalizacione mreže koja će biti izgrađena je 338 km. Takođe, za Sombor je predviđeno 238 km. Tu je i Sopot, koji nije kao opština previše velika, ali zbog potencijala za investicijama u veliki broj građevinskih objekata, mi smo i tamo predvideli jako razgranatu i veliku kanalizacionu mrežu i Sopot će kao opština imati 215 km kanalizacione mreže.